Uprkos očiglednom odgovoru na pitanje treba li kultura da bude u službi politike ili iznad nje, stiče se utisak da je politika iznad kulture, počevši od izbora direktora u ustanovama kulture, preko otkazivanja politički nepodobnih koncerata, izložbi, promocija knjiga ili filmova. Novosađani na sreću još uvijek nisu izgubili kompas po pitanju ovih prioriteta. Treba da postoji kultura. Kakav bi mi bili narod da nemamo kulturu? Pa znate kako, kultura bi trebala da bude iznad politike u svakom smislu te riječi. Pa kultura treba da bude iznad nje, mislim, prosto politika ne bi trebala se u to meša. Međutim, svesni smo da danas u Srbiji se politika u sve meša, pa tako i u kulturu, što prosto nije dobro. Naravno, ima postoje aspekti u kojima treba da sarađuju, ali prvo kultura, naravno, onda politika. Iznad. Iznad, pa zašto je kultura nešto što od uvijek treba da bude iznad politike, a nikad nije bilo, pa je zato sad tako kako jeste. Ne, kultura treba da je na svom mestu gde i pripada. Nikakve veze nema s politikom, naravno. Naravno, iznad politike. Između kulture i politike je ogromna razlika. Politika dođe i prođe, kultura ostaje. Građani su svesni činjenice da je kultura svakako iznad politike, rekao je gost pres preseka, podsjetivši da je, kao što latinska poslovica kaže, umetnost dugačka, a život kratak. Umetnost je artefakt koji je večan, a politika smeštena u definiciju da je to umetnost mogućeg. Šta je politika? Tek jedna prosto sluškinja stvarnosnog sistema koji vrlo često kreira, vrlo često prati, tako da ja ću vama sad postaviti nekoliko, recimo, pitanja na koje ne očekujem odgovore, ali prosto da budem svima nama u kontekstu onoga što su ovi pametni ljudi i lepi ljudi malo čas govorili. Da li se vi možda pamtite iz istorijskih čitanki ko je bio gradonačelnik Novog Sada u trenucima kad je ovaj Jovanović Zmaj, recimo, piše Đuliće i Đulićeve oke? Verovatno ne znate, ne znam ni ja. Da li znate ko je bio ministar kulture u trenucima kad Kusturica snima Doli Belo? Da li znate ko je na ruskom prestolu u trenutku kad Tolstoj piše Rat i mir? Ipak kultura i politika teško da mogu jedno bez drugog, a još teže jedno sa drugim, smatra Kovačević, i u osjećanju mere treba tražiti mogućnost njihovog uspešnog postojanja u isto vreme na istom prostoru. Problem nastaje, kako je rekao, kada imate državni aparat kome kultura ne treba i u tom slučaju sve se pretvara u politiku. Tamo gde je politika utemeljena u nekim demokratskim principima, tamo je umetnost slobodna. Umetnost po svojoj definiciji mora biti slobodna. Ako nije slobodna, onda je služavka. Ako je služavka, ako je sluškinja, onda je tu da, kao i sve dobre sluškinje, dobra služavka ispunjava zahteve svog gazde. Uloga umetnika je da kroz svoje delo, između ostalog, i upozorava na mane ljudskog bića, pa i samog društva, menja način mišljenja, stvara nove vrednosti. Od te njegove uloge zavisi, međutim, i njegova sudbina, pa je za darovitog umetnika, ali i za samu umetnost, oduvek bila srećna okolnost kada je miljenik nekog moćnika ili državnog aparata.